To je, a oni kažu da, barem neki ljudi što sam vidio, sad ne znam koliko to tačno, kaže da to što je Mišel pobedio, da to nije bilo na toj zdravoj ishrani, da je on sigurno koristio neku hemiju. Pa znate li vi kolišnji je Mišel bio? Ovaj, ja, kad bi ga vidjeli ovako u majici, vi ne bi nikad rekli da on vežba. Nego kad se on skine, kad se ta svetla upale, to je vizuelno izgleda kao da je ono Apolon. Da, da. Razumije? Da. I onda to tako deluje. A da bi svako imao tako icitan mišić, mora da se toliko ispostiš, da toliko gladuješ, da bi ti to mogao prirodno da postigneš. I mora postepeno, znači da se prvo jede mnogo, kvalitetno, pa da se smanjuje, pa da smanjuje, pa da se koriguje taj kardio trening, pa teretana, pa ovo, pa ono, da bi se sve postepeno došlo kako ne bi doživjeli šok organizmu da kaže organizam, e stop, sad je dosta, ja sam u problemu.